Eto, dragi naši, sve mi se dobro praši, vidite nova frizurica. I pitate se kam danas idemo. Danas idemo pak na dvije lokacije. Druga je Boži Darevićeva pokupiti cipele, a onda je druga naša centra. A to je prva je... lokacija... Jeste. Druga nam je lokacija, naša centralna, centar Gojak, opet vježbice i tako. Nadamo se da vam se sviđaju jučerašnji videi iz odlaska u frizerski salon Rio. Znači danas je 30. Jeste, jučer bio. I snimit ćemo još jedan video za danas je mali rođendan. Jeste. 10 mjeseci slavi. Jeste. Okay, to. Da, snimit ćemo danas taj video. Tako da, eto. Ili ćemo ga snimit poslije terapije negdje vani. Tako da, ne moram jurit doma. Pa ćemo ga danas... I sve u svemu idemo baki, malacim da. Baki, to je naravno... povratak baki je znači iza samih vježbi, tako smo se bili dogovorili. I... Evo, kao što čujete u prijašnjim videima ste me možda čuli da govorim pred nos. Jeste. Još se doduše nisam do kraja oporavila, ali dobro je. Mišljiva, ko bi u zrak, ko te Red Bull. Uglavnom, ja bih se što toga odradila, popila, odpirala sam antibiotikima svojim koje sam pila i to je to. Da. Eto, mi idemo opet na Goljak i jezbice i tako dalje i tako dalje. Što? Mala se dalje vede, damo se nos čisti, da. On je i dalje prehlađen, to jest nos moj zaštopan. Ali bit će veselog na Goljaku kad ova kaže, a gospođa, zašto ste došli? Tako da, eto. No, kad mislim da je to meni. Ha. A može bi, da. To se malo predugo vuče da je neki to prekvada, ja mislim da je to alergija nešto. A može biti svašta, ne? O, dobro. Uglavnom, ne da bi čisti nos. Da. Nos mu je zaštopan. I sve makar doktorica je bila rekla da je ovaj, kao nekakva virozica mala. O, dobro. Jeste, jeste. Tako da, eto ljudi moji dragi, danas ćemo malo, sutra je... Neće malac pije sam željeza, dobio je kapi. Čuj, pa ima željeza kod nas, pa mogu je to sve. Dobro, da se šta na što mislim. Ima željeza kod nas, mogu je to sve riješiti. Joj, daj što. Pa i tak sve liže, ti gost stiže. Da, ali dobro, šala na stranu, nije to da daje banci ljudi. Eto, mi polako idemo u Boži Darevićevu, ja sam dao jedne, što bi ja rekao, kotače na remont, felge. Ha, znate kak je to, kad imate dijete, onda morate imati broj velikih kilometara. Ha, tako da sve se opuca, tako i to. Ajde ti niko živ neće stati. Pa ne da vidiš. Na zebru. A. Ha. Da. Mislim na auto. A ne mislim. Pa ja kažem isto. Je, kažem da ne bi mislili da ne bi ništa pričali. Da. Šta ova priča? I tako. Joj, mene joj, crnila i beknu. Da vam neki dan. Joj, baš je danas, baš. Baš i zagrijalo ga je dosta jako. Tako da ćemo... Baš, ići laganini pješke preko, prema Goljaku. Tako da ti imaš vremena i za napraviti njemu kropu. Mislim, mogla bi i meni. Ha, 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 ha.
tako da mogla bi i meni napraviti klopicu, ne? Jesi mala beba? Pa jesam. Hoću da ti provinim pelu? Hoću, baš sam se upravo upopiškio. A sad ću uskoro i pokakat. Da. Da. Moja beba koja piše što je ne pravila, baš dobro. Da. I kad bi ovaj tako pio, to bi bilo super. Ne. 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 Aj, ne moj. Ne. E, ne. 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 Hoćeš Dudu? Ne. Ne. Ne, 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 zlatni lanac, da će ti bosanac. Joj, daj, molim te. Samo da te jednom poljubim. Zlatni, zlatni lanac, da će ti bosanac. Evo, neki moji, stižemo do prve naše lokacije. Da. A naša lokacija je Baufeind. Ja. Baufeinde. Čekaj da ja podignem kameru, izgleda da je počela padat. Pa ćemo mi malo to da podesimo. E, tu bi moglo biti svačega. I ničega. Ha. Svačega i ničega. Ja, a ne znam kako to ti korijeni. Majke ti. Ono. Čovječe, koji su to korijeni da mogu beton asfalt dignut. Pa čuj. Da će ti bosanje. Opala. Da, evo vidiš, ovo je najgore. Ovo je centrala. Evo vidiš, šta se tu sad zbiva? Znaš što... Nismo mi krivi, nismo krivi. Pa znam, nego. Prijede tamo. Napravila. Znači, odjavljivo. Napušti će. Ima. Gdje si mi? Je li Ivica tamo? Nije. Ha? Ha? To ćemo na licu mjesta otpočiti. Ok, ok. Ajde. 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 Pa ne, bo, nego to onaj sistem unakrsno, ali ja to ne, ne, ne mogu ovo da... Ja, ne, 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 prekrasi se, ne, da. Šefe, pa kaj ne pustiš klimu, pa vruće. Vruće? Da, pa pusti klimu, boga ti. Aj, oj, daj. Kome dajmo ovo? Evo, to su prvi. Olje, gospodine. Ja sam gospodin, od kada sam ja gospodin? Treba se tu, ja sam gospodin. Znaš da svi gospodin. Ivek,
U 11. mjesecu, u 9. mjesecu je svadba, riješi kredite. Dobro. Riješi kredite odmah. Da. Čuj, dogovorili smo se već od kad. Ha? Ne, ti. Pa dobro, pa i ti ćeš malo. Čuj, je li ostao isti onaj gazda u invalidskim kolicima? Je li isti onaj gazda u... Ne. Pa onda o čemu mi pričamo? Bumo mi to sredili. Hoćeš to metnem, tu ćeš nas. Može. Ajde. Ostavi. Ništa, vidimo se. Ajde, pozdrav, bok. Cure, pozdrav. Jao, šta da ja sad tu delam, jao. A ništa, budemo malo ljuljali. Da. Šta? Ništa. E, pa to se tak mora razgovarati, znaš. Moraš malo ljude, pala. Moramo malo ljude zafrkavati. Jer mi smo pozitivan ljudi i kanalčki. Ne. Hoćemo mi malo, damo poladu. Dobro, malo su tu a čuj, ne veliki ne. Stari borovi pa što žive. Počele probijati asfalt pa tak malo da. Se trešćemo. Nemojte ljudi misli da smo na moru i da su to valovi. Kamoli sreće. Kamoli sreće da jesmo, ali bit ćemo i mi na moru. Tako da. I tako da, eto. Radi našu, ja skoro došla do svoje stare težine. Koja se iznala prije trudnoće. Još neki 4,5 kg moram se. Pa dobro, budemo mi riješili, pa ćeš opet malo juriti. Vrijeme je da drugo deto. Ha, ha, ha. Curicu ili dečka. Znaš, moramo biti kompletirani. Znaš, kad budemo išli na dvoboj, neka nagradna igra ili nešto, onda će se igrati tata i sin. Protiv mame i kćeri. Ha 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 ha, jako te volim. Pa da. Pa to treba tak raditi. Znaš, moraš u obitelji imat balans. E? U obitelji moraš imat balans. Jel' tako ljudi, recite vi meni. Tako da... Balans uvijek u životu mora biti. Znaš. I kad ti imaš u životu balans, onda ti je sve drugo krasno. A ovako, Bože moj. Ja da nisam dobar i da ne znam tako što je rekao, koje di smo to čuli. Da neka treba biti dobar i lijepu riječ reći i lijepa riječ od... Ja sam ti e? Treba... Ja To ja želim. Znači ja želim biti dobar i svima pomoći jednako i to je to. Da, malo smo gledali juhuhu na da. Trećem danas. Aha. Pa da kažem. Mi pomozi. Šta se tamo? Sve se to da uredi. Jer ti kad... A kaj ćeš izići u mobitu? Ali nemamo nigdje baš... Da idemo po hladu. Ićemo sad to po zvonu. Manje više je po hladu. A budemo se prebacivali malo desno, malo lijevo. Malo ćemo se. Mislim, nije meni radi mene, nego radi malo. Mali je u hladu. Nema, neće se steći.
kukavcima i to biti. Ma nije u hladu, on lijepo uživa. Na zraku leži. Aj, joj, tata bi si... Nama bi. Tako da kažem. Sve se tu da riješit i napravit. Tako da. Da, ovo što sam počela pričati i važiti, ne govorim radi ljepote ili radi ničega, nego radi zdravlja i radi svojih koljena. Pa gle, ja ću tebi iskreno. Ja prihvaćam sve. Kad je neću reći debela, to neću. Neću reći da je idiot. Striko, puš gazima. Ja neću reći da je žena debela, jer to bi bilo jako ružno. Neko me kaže mi u javnosti ovako. Reći ću fino popunjena. Okej, u današnjem svijetu. Nešto drugo te hoću pokusiti. Drugo je, kad imaš kile, pa ih skidaš sama. A drugo je kad je žena, kad ima problema. Drugi put moram mikrofon da stavim. Ovo će biti lukno. Kao što je recimo na... Ne kažem, ima takvih bolesti koji jednostavno ne možeš. Da. Ali to većinom dovede se do toga, toga što ljudska živati tuguje. Ali znaš šta ću ja tebi reći? Pa onda ide iz krajnosti u krajnosti. Znaš šta ću ja sa tebi reći? Ljudi... Ne kažem ljudi, svi, ali eto tako. Ljudi, ja ću ti reći jedno, i to su meni par ljudi više govorili. Najgora stvar ti je, kad kažem, pazi, nemoj kasno nešto teško večera, jer ti to nije da želu da se dobro. Ali to ti je, znači ti, dobro, da, mozak, je istina, ti mozak, mozak ima svoj period kad ide u stand-by rad. Znači on ima svoj ciklus kad ide na stand-by rada. On ima ciklus kad ide na stand-by rada. Znači on, ti možeš pojesti, ne znam, čokom neko sa kruhom, neko lagano tijesto, sir, nešto, nešto. Sada ti ideš pretrpavat ili slično nešto, to je jako teško za organizam. I naravno da ti nećeš zaspat dugo u noć. Ali ti pojedeš recimo sir sa lukom ili s nečim što je... Da, mislim da ne je pisalo, jedan pa da sam pročitala 2 ili 3 sata prije spavanja da treba pojesti. Pa dobro, da, ali vidiš, pa mi pojedemo i idemo odmah spavat. I zaspam, ali to sve zavisi koliko si ti umorni. Pa kaj ja nekad znam popit kavu i uzmem Ivana k sebi i šta, zaspim kot ulac, čovječ. Zaspim kot ulac, kaj? Dobro, prije s njim imam u krevetu teretanu i to sve i onda zaspimo ja i on kot ulac. Ako da kažem. Ne, ali možeš se smršaviti, samo trebaš... Pa može, samo trebaš jako biti. Da, provjerena metoda. Ja sam do 6 sati... Hodak. Da, puno hodanje i to, ali do 6 sati ako već ideš jest nešto. Ali znaš šta ću ja sa tebi reći jedno? Osim ako je zbog bolesti ili zbog nečega, da je više obroka pro... Znaš šta ću ti ja sad? Mora zbog toga. Znaš šta ću ti ja reći? Svi mladi su na brzoj hrani. Dobre, isto da. Ko i naša kuma, kaj se je malo zeznula. Ona je stalno jela ova jela koja imaju u sebi zapršku, ovo ono, svimi tam i te čipseve, i kola, i McDonald's, i da, pizza, ali, i sve. Ali kužiš, prva stvar. Domaća, a druga je dok jede ovak, je brzaka. Da, ali gle, ja recimo, isto kad smo mi bili ono,
u Đakovu. Pa ona tri dana su meni bilo u bojstvu. Pa sandviče, pa pice, pa ono, pa ono, okej, okay, okej, okay, to je tri dana sad. Ali kad gledaš da ti recimo da smo iznajmili apartman i da sam kuhao ja, pa ti, pa ono, jer sad to je druga par cipa. Sluši? Zašto ja sad kako živimo skupa u istom stanu i sve? Jer ja skuham za više dana. Dobro, sad nekad dolazi ljeto, ali preko zime da. Sad preko ljeta ne, jer vruće je i brzo. Kužiš, ali preko zime, ne znam, skuhaš grah, skuhaš ovo, napraviš ono i onda imaš. Makar uvijek znaju doktori reći, ha, ovak, uvijek je zdravije jest svježe. A to mi je to, ali... Dobro, grah može stajati, carima može stajati. Da. Možeš i zaledit, možeš svašta. Da. Tako da, ono, u nekim stvarima je to tak i ti uvijek sve možeš napraviti. Nije to ništa što je nemoguća misija. Da. Dobro, ti si sad kako si mamu izgubila i to malo prestala kuhati. Dobro, vratit ćeš se u taj period opet kuhanja i... Ne, ja sam prestala kuhati u kuhu. Ha, u jednu ruku i bolje. Ali kak sam radila, dobro, sad je to malo ružno reći. Ja sam znala jesti kod... Mislim, ljudi me ponude, pa ne mogu... Pa dobro, da, pa dobro, neće niko propada za tanju juhe ili tanju vladu. Pa ljudi ponude, pa ne mogu sad odbiti zadnji grupa. Kad bi te put odbila, četvrti put bi ono, mislim... A dobro, gledaj, možda je zakon takav ako već pomažeš njima kuhat i to sve, ono, zajedno ali svi. Ali to ti je jasno da moraš, ako kuhaš čovjeku, nekom recimo ne može kuhat, moraš ti probati jedan kocka koje kuhaš. Ali ima jedan problem. Ti ne znaš kakav on ukus ima, da li voli jače? Znači, pa pitaš ako smije, neke bolesti recimo ne smije preslavati. Zašto vi, kad ste vi recimo u tom projektu, meni nikako nije jasno. Mislim, to je čak i zakon doktora. Znači, zašto vi ne pročitate od čega on boluje? Da vidiš šta je stručna osoba. I onda prema stručnosti se to tako radi. Dobro, svako bi ti rekao da je dijabetičar, da je ovo, da je ono, ali kažem. Da. Jel ti imaš neke proizvode? Ja za sve, što se tiče tog proizvoda oko mene, znaš imam najbolje stavala što se tiče ovih daljnjih. Pa dobro, okej, žutelija je bila, ne kažem. Ma žutelija je tebi bila druga mama. Da. A dobro, i gospođa ova Katarina. O, je ona na drugom dijelu grada, ali ne možeš reći, dobro je. Pa imao vas prilike upoznati. Da, mislim. No, ja ste i skori u tri češke. I tako da kažem. Joj, crni lajkak moj. A kažem, to, ja da sam bio na mjestu tebe, ja bi većinu gledao kaj smije, ko što jest. Znači, to je... Ne, kažu ljudi sami. Dobro, ali obično više manji, oni su svi sami sebi mogli. A pa, to ti najbolje. Dobro, pomoć ono, ako zapali recimo noga, pa ne može stajati kad bude... Peći, da, kaže, već sam mislio. Čutro miješaju, izveži ovo, naveži ono, da. Stavi ovo, iskuhaj ovako, iskuhaj onako. To da. Ovako. Ali dobro, nemaš sad ti previše. Znaš, sama da se sva jela skoro kuhaju u istim domovima jedna.
nemaš to neki nego. Luk prepirjat na ulju. Da, da. Pa metnog mesa zavisi ako radiš neke... Da, znam, da. Pa paradajz juha, pa... Ima tu dosta stvari koje ti možeš. Ali najbolji si ćevapi, basiš na roštilj, okreneš pivce, živce i verglaj. Vreda. Znači, što je? Pa, nije. Prvo majške roštilje. Pa imat ćemo, možda će stara još nešto rekla da hoće. I pivce za živce, da bi ono kad bi imali prvi maj. Pa dobro, možda ćemo, možda kažem stari da, da nam kupi neki komplet. I lijepo. Što nam se rekli popodne, kišu tebe, zezni. Pa imamo vinček, ne moramo se čak ni piti. Morali bi nekako potrošiti ono. A da, pa samo da dve čaše... Pa kupo mi da dve čaše otvara. Pa to ti je. I se onda poslije stajat, a ne radimo nikakve kroše. Što bi išlo, recimo, da ide tomo. Alkohol pa da je strah, da se izvuče ovoga. Sa parom, ne radimo ništa tako, a ne ništa. Da. Onda primjer je bilo dobro na zdravici. To je pa, u svakom slučaju. Bi, da. Ako s ničim drugim, onda ćemo sa svakom na zdravici imamo svakom na zdravici. Imamo soka, imamo federite, imamo... Oh, ha, ha. Imamo svače. Pa nije, malo. Ja ne kažem... Kod mene su se uvijek čudili da rođene, pa kako ti ne znači baš alkohol, uvijek se negdje ovako malo ili vinčeko ili nečeko, pa ne, pa ne trebam, zašto bi trebala? A zašto, čekaj, zašto bi trebala piti alkohol? A dobro, ja nisam da se napijem moje... i nalijem, nego... Ja znam iz moje srednje škole, svi su pili, ono, joj, znaš, mi idemo za vikend pit. I dobro, vidi šta imam s tim tešti za vikend pit. Znaš, ono. I onda šta, došli su u školu i onda mi u ponedjeljak sat razredne. Još smo imali dobrog razrednika. Ta i ta je napravila to i to. Ta i ta. To su ovi koji su bili većine mikinom ostali u školu. Ja nikad nisam volio raditi probleme nigdje. Niti pit, niti pušit, niti ništa. A kod nas je dežavni baži prosto različno. Dežavni pijarak bio Nikola Abudović. Pa dobro, on je bio sklon. On je bio sklon. Može je prosto sad već za dečka, ali ono, baš... Pa Dalibor, Habazin, pa Daniel. Pa dobro, ali oni su se Nikola, ali... Ali nije se to toliko na njima primijetilo. Ovo bi palio odmah s vami u ruku, pa mislim čekaj. Znaš šta ću ti ja reći kad mi kod pijanstva? Nama je bio, mi kad smo bili u odmaralištu u Vinodolskom domu Crvenog križa, jako lijepa zgrada i sve pet, sve uredno, ne mogu reći, sve je to okej. Okay. Ali mi muški, u tom odmaralištu bili poznati po pijanstvu i po povraćanju. Znači, i što je najbitnija stvar, mi koji... Sigurno svoj razlog. Moj toliko ne, ali drugi razlog. Mi smo morali njihove gluposti plaćati. Joj, ovaj je razbio WC školjku, ovaj je razbio staklo, ovaj je istrgo krevet, ovaj je... Kužiš, svašta nešto, kužiš. I šta ti se dešavalo? Mi smo njihove budalaštine plaćali. Spašno, da. Da. Iako... Svi nekog buđa biti. Ne, nego kužiš, naši profesori nisu mogli to. Meni se jedne godine desilo, ne znam ja što je to bilo, da sam ja recimo manji džeparac od zacrtanog. Ja sam imao manje novaca za Vinodol, kao stara je rekla, dobit ćeš 300 kuna. Pa da, mislim da si mi to pričao, ono sa onim brozom od Kevin Cilić i Šin, što je razbilo. Da, pa se je razbilo. Pa si
se svi morali po 200 kuna. Tako. Pa se ostali pa po 100 kuna. Pa je ovo, pa je ono. Kužiš, meni je to recimo bilo debilno. Ja sam inače naučen. Aha. Ako sam ja zašao u tvoju kuću, čistu ovo ono, ja onda nastavim da ja koliko toliko budem približan tebi i da barem red u toj kući održavam. Isto koji tamo, znači ako je bila spremačica, sredila je tip top, sve je spremno za ulazak novih gostiju, sve, znači ti moraš takvu sobu vratiti. Znači ti sobu moraš, ne ono sad ako je neko bio prije tebe, ako je on i šaro, ono, znači ne moram ja sad s tim to nastaviti. Ja moram nekome biti uzor. Ja moram nekome biti uzor. Tako da se ono, u nekim stvarima ti moraš... To se tako moralo ponašati. Znači, to ti je jako, jako težak kompleks poslova i svašta nešto. Gle, znači, to je, koliko god ti bila dobra, to je ono. Znaš što ja kažem, ja ne volim iskorištavanje. Ne volim. Ne volim, mene to ljuti. Ljuti me, kad tebe neko u životu iskorištava, a ne može ti pružiti nešto što bi tebe činilo zadovoljnijom. E, Bože moj. Znači, ja znam da je besparica u ovom životu i da je sve skupo. Meni je to sve jasno, ali gledam. Tako da, to su neke stvari koje su... Joj, dobro, ajde, pustit ću ovog nekoga. Tako da kažem. Ne znam, jednostavno... To su činjenice. Znači, da kažem, najsretnije da mogu raditi. I da imam... Nekad da sam zvonio 7-8 tisuća kuna, a dala za tom... rangu preračunati u eure. Da, to ali ti to... ali ti to nije dovoljno za život. Da, danas više nije. Ne. Tad je bilo, ali danas više ne. Ali kažem. Kužiš, to kad bi nas da ima 5, pa da imamo toliko, svaki da ima toliko, onda donekle ti možeš. Ali gle, ti moraš znati da ti imaš starinski stan. Da. I da će te ono, koliko god ti da... Ma to znam, ne znaš, stari ruku ti znam. Da, pa da imaš ovako nešto, ko što je ovo, to se da možda uštediti. Znaš. Da se tu nešto uštediti. Da. Znaš. Ali moraš imati sa strane nekakav biznis. Stano živimo to što je ovdje napravljeno, pa mi bi uštedjeli od, samo od YouTube-a. Da. Ali kad kaže ono, novi stanovi se skupi, novi stanovi se ovo, pa novi stanovi... Pa jesu, ali zato jesu, što su... ali gledaš da taj novi stan iza sebe ima nekakvu sigurnost. Da ti ne moraš imat susjede, joj, jel bi mogli ja i sa suprugom ili... Ja sa suprugom ili suprug i ja idemo sa malim na more, ovo ono. Čuj, taj stan pod video nadzorom, ti imaš uvijek pristup svojoj bijeloj kameri preko koje sve vidiš. Isto koji ova naša što doma snima. Tako da... Ne znam.
Aj, to je glupost bila. Da mi je spavamo pod kamerom 24 sata da snimam. To je tak nešto ono. To je tak sve nešto zdrmano od glave do pete. Tako da, ne znam. Daj, ne pogubim. Tako da. A život je surov, tako da ja snimam tu kaj ću. Život je surov i ne moram vam se odjeti. Moramo se naučiti tako živjeti i to je to, nemaš ti tu šta. Da. Možda vam šta. Kaj ima nekaj noga? Zašto? Kaj je bilo? Kaj je bilo? Nekako je trkao pred saborom. Na, dobro, boli mi briga za ove gore. Aha, evo ti, oko čega strkao. Ogroman broj pčela, pojavio se iznad lampe, nedaleko od ulaza u sabor. Dobro, i pčelima, i pčelama je više dojadilo. Dobro, nije strašno. Vidimo što piše na... Ovo je 26. Dobro. Čekaj. Ajmo lagano. Ja sam... Tražim maraton. Aj, Bob! Turim još. On tako je vrime. Ne, nek' sam samo na jednom dijelu. Čuo sam da sam kihala tamo na jednom dijelu, pa... A, dobro. Pa mi se valjda... Znači, vrijeme je vjoza i ako si uspustiš. Znaš šta, kad mi imamo vremena, idemo mi po Martićeva glavu. Da sad ne idem kroz ovo sve. Tak ti je sve jedno. Sve jedno dolaziš kroz trg i ovako ono. Tako da je. Ne znam šta bi čovjek na ovo, na ovo. Pa dobro. Počeo mi se jednog išišćavati. Pa sad moram... Au! Ja kad sam ga puhao, tak je hladno iz njega išlo ono. A ja imam masno. Joj, ne znam šta bi čovjek više rekao. Dajmo volte, idemo volte. Sutra je praznik rada. Da. A, Bože moj. Da.
onda je bilo za izbore praznik, pa je sad praznik, sad će... A to ti je međunarodni, ovo ti je međunarodni praznik. Sad će si opet neko spojiti, pa možda puknut na more. I tako. Jedino mi nevaljavci smo u Zagrebu i papamo tuđi izmit. Ne znam šta bi čovjek više rekao. Veliki napredak. Ne bi malo zvezda da sve računa. E, veliki napredak za malo čovječanstvo. E, nema tu. Da, ko bi rekao... Reći nam ovo se sprda na sve računa. Pa i ja isto. Moramo se malo sprdati. Moramo. Šta ćeš ako nećeš na svoj? Na čiji ćeš? Našta smo već to gledala, onda ću otići u holding na neki ja a da se ne uvijediš. Šta bilo? Kažem, jedino se možeš na svoj šalim računa da se ne uvijediš, jer često puta ljudi... A čuj, gledaj. ...nekad ti krivo shvati šalim. Da. Ne svi, ali... Pa evo ti ove ispod nas. Našalili smo se i šta, došli nam po apciju. Ja kažem. Da, šta bi bilo da se u tom, da je u tom trenutku baš kupio svako stanje sa nekim, da je cijela ulica ostala bez struje. Ništa bi pozvala policiju i policajac bi rekao ne, gospođo. To je pukla trafostanica. Ali i policija je u tom stvari pogriješila. Ona je trebala, oni su se petljali. Oni su se petljali u interne stvari. Znaš, ima interne stvari, isto koji ovo sad što smo bili u ponedjeljak. To je petljenje u interne stvari. To smo trebali mi svi zajedno sjeti za stol da. I razgovarati. I vidjeti kako se ta stvar može izvući na čistinu. Ali to... Da, nećemo sad više... Ma ne, ali kažem, najlakše je to... predava da neko drugi riješi. To znam. Ne? Isto koji ovo sa odi. Ako smo mi ljudi jebote, ko žohari, ne znam, ovaj se stao mi, jevo mi desno. Kužiš, ono. Ako ne možemo razgovarati normalno jedno s drugima, a u istom domaćinstvu živimo, to se sad računa kao isto domaćinstvo, bez obzira što je stan odvojen, ne znam, pa je isto domaćinstvo i kad je ista kuća, da. Samo što je poseban ulaz u stan. Da. Znaš šta, ja jedva čekam da se mi maknemo. Ja isto. Bićemo i mirni. Ja kažem pa čak. Čak, ali to ne sumnjam da bi mi se to ostvarilo, sad mi je pala brutalna ideja. Čak, ovaj, i da uvijek kaže, ja imam, koliko imam dole, 30 kvadrata i gore, 20 na katu. I to, i da kaže, vidim da vam je ovo ono, dođite tu. I gotovo. Privremeno dok ne riješite svoju situaciju. Užiš, ali kad? Zna se da se to ne može tako brzo riješiti, to ne... Ma daš agenciji dogovarat se sa agencijom. Znači, ali ti možeš u agenciji, pa vidiš kak je moja susjeda u kući. Ona je bila u stanu dok je prodavala stan. I onda kad je prešla mužu, s ovim se drugim dogovorila kad ćemo raditi sa agencijom, to treba sa agencijom sve razgovarati i da pitati u agenciji da li oni imaju nekakve nekretnine u posjedu i ako imaju da li mogu procijeniti koji to ja sam našla agenciju na internetu
preko 20 godina radi taj posao. Znači, agencija koja procjenjuje i mijenja nekretnine za nekretnine. To bi bilo nešto. I s njima razgovarat i da ti nađe čak i u Blatu, u Sopnici, u bilo. Ja kažem, meni je bila frka kad sam bio sam, pa ono, htio sam biti da nisam sam. A sad imam suprugu, imam dijete, ti imaš supruga, imaš dijete. Što se mene tiče, ja mogu otići i s tobom u Sesvetski Kraljevac. Meni je tak sve jedno. Valjda će biti neka susjedna ulica gdje će biti trgovina i to. A da, ali moraš računati za maloga, za pedijatriju. Pa dobro, gle, pedijatrija ima u svakom mjestu. Da, a onda ti računaš da se moraš računati doktor cijel. Pa gle, nikakav to problem nije, Boga. Nikakav to problem nije. Ali dobro, ali pogledajte zna već godine. A znam, je riba, ali je riba, ali ako tebe nešto što kaže moja stalno probu, ono... Pa znam. Ja ne kažem, ne znam, neću više o toj temi. Neću više ne, o temi, nego sad općenito razgovaram. Ne, ali kažem. Sad neću ovoga, o njoj pričat, nego općenito kažem, jer ja to kažem, ja ti to... Ja kažem, ja bi... Bez nje namjeravam otići od tuda. Ja kažem, ja bi već malo i kvartove promijenio, dosta mi je i okolica Borongaja i Maksimira i nešto, ja bi sad malo volio biti, recimo, ne znam, Prečko, pa tamo Špansko, pa mi malo... Tamo gdje smo kod Božice bili, lijepo bilo. Tamo da je. Imaš autobus, imaš sve. Imaš vlak, vlak ti odmah kod arene. I kaj? Vlak svaki stoje, osim brzoga. Umjesto, ovi svi stoji. Gotovo. E da, evo, meni od Božića, od Božića stan. Imaš sve. Ja kad sam vidio ono kad smo bili zajedno tu. Jebote, tako mali stančić. A imaš sve. Sve. Onda što ja imam na Patriću. Imam brutalno veliki stan, ali nemam niš. Pa dobro, imaš, ali... Imam, ali kad gledaš, ma, ono... Znam što hoćeš. I kuhinja, i sve je ono. Ja kad sam to vidio, ja sam, ono... Ne znam, kažem. Tako da, ono... Tako da je to meni ono bilo sasvim super. Ma znam. I ono nisko je. Ali kažem, uopće da je mali malo jači još stasa i onda... I to opet čekanje to... Onda dogovorimo se pa čekamo spolo pa ono pa ne možemo. Pa znaš šta? Možemo dakle, sad imamo vremena, jedan i drugi možemo si nešto mirnije tražiti. Ma možemo, da. Znaš. A što se tiče mirnih mjesta, mislim da bi najbolje bilo da se maknemo iz Zagreba pa i to bi bilo najbolje. A znaš šta ću ja, ajde ovako ću ti ja sad biti iskren. Zagreb kao Zagreb, dobro što kaže teta Fanita, maknut se na more i to i tako, Zagreb malo pa trese potresi, okej, tu se slažem s njom. Recimo, ali kad bi našli u Zagrebu nekakvu sredinu, nekad grad gdje su, gdje svaki čovjek do nekoga drži sa poštovanjem, sa svim živim, onda ti možeš tako komunicirati sa svima. Ali ako ti ideš sa punim gasom, bez veze, da. A ovako, onako, svim tamo. Mislim, kažem, oko mene su susjedi normalni, niko se ne, s nikim ne svađa, niko se s nikim ne... Ma da, ali kakav ti je to osjećaj kad tebi svi te... U istoj kući... Kužiš, živi takva osoba kako živi. Da, i kužiš svi te sa tim povećalom gledaj, ona kaže, ona tvoja, ona tvoja tamo, ona, čekaj, ta ona tvoja ima nekako ime, ima, koja prezime ima. I kužiš i onda svi tebe, joj, to je Gordana, to je ono, znaš, ona ti ima onu tamo, znaš, ono, i meni je, ja kažem kad sam ona prvi put dolazio k tebi, kad su meni
svi tvoji susjedi pričali, joj da, Gordana ti je super cura, sve divno, ali znaš, tako je, to je i to, to, znaš, ona je, meni je bilo bedara. I onda to pregaziš i ideš dalje. Užiš, tako da... Sad ove be... Mogla se stati u stranu. Da, i tu tak sve nešto. Ajde! I ta. I tako da kažem, ono... Dobro, nećemo više sada, pa samo... ali govorimo da. Sad o preseljenju, ovako ili onako, nebitno sad... Ma ne, otićemo mi daleko od toga, makar ja bih baš volio ono, kažu ljudi dosadno je na moru, pa ovo, na ono, pa svim, na moru ti uvijek imaš zanimljivost, i preko zime, i preko godine, dobro, preko zime je... dosta pusto, kad znaš da si sam u miru, da te niko ne dira, da radiš šta hoćeš. Dobro, nećeš sad radit buku i ta, te glupanje, ali ono, ne znam. Tako da, to je tako ja, Bože moj. Nadam se da nećeš imat probavni smetni sad. Ne budem, zašto? Pa znači da smo se tu negdje rastavljali. Ma znam, ne budem. Sad ćemo vidjet. E? Ne, to me nešto bilo, baš bilo si ovdje želoc i onda sam zato imala. Ne, sad je dobro. Ono, samo puniš bunker. Joj daj! Kroz vratak se curi, ono. A Bože moj, dešava se. To je to za ljude, to je prirodno. Tako da, eto. Ne znam što. Ne znam šta bi čovjek... Šta bi čovjek više danas na to sve rekao? Ne brinu ništa. Sve smo ispucali. Sve. Viš, ovo je meni lijepi, ali ti ne gledam. Mali obiteljski. Da. A i ovo je također. Ha, ha, ha. Čuj, ja znam, ja cijenim kvalitetu, ali... Pa znam, nisam ništa rekla. Da. Oho, a kaj si, ne, to je guba. A dobro, to uvijek si vole sad, po 2-4 onda. A ovo mi je favorit, gledaj ga. Ja. Ne, ovo je. Vidi ga. Tesla. Kak je taj auto miran kad ga voziš. Ali ovo je mečka. Vidiš, ovo je auto ono. Šta će ti reći još ovdje? Škoda, ne? Da je moj kum iz Češke, odnosno njegov sin, imao Škodu. I te godine kad sam baka ja bila u Češkoj, ona se je vraćao u Zagreb. Dolazio s nama u Zagreb. Da. Pa Škoda je lijepi autinac. Tan. Nazdravite drugovi, sa mnom i sa klubom. Je. Tako, šta si rekla, znači video je izašao onda sa premijere, a? 1.8 si rekla da je bilo. Ha. On ide, praši pogledi. Neka.
Bit će više crnke. Mislim da ćemo mi ovaj mjesec prasnuti 30 eura. A čuj, ljudi su nas sad prihvatili i sad ono... I tako. I to mi je drago da imamo i dobre komentare i sve to, da to imamo i da... I da smo ipak uspjeli uvesti red u naš kanal i da nema negative i tog svega. Da smo ljudima ipak pokazali što i kako. I to ti je to. Tako da ono, da mi vidimo, da mi vidimo, ićemo s ove strane, pa ćemo se držati trga, i tako, a ne znam, Ivan spava, joj, blago se idem. Pa će imat tijelo vježbu. Pa će imat tijelo vježbu, da, da. Idemo na ono tamo, samo tamo je klasa. E, ali moramo ono da obilazit ono zgradu tamo. Tak da ono. Onda mi je to malo... Htio sam ja. Pa su to, ne znam zašto. Su toliko spori s tim radovima. Nek mi iz suprotnog smjera tramvaj zvekne. A znam, da. E, onda mi, nije mi baš to prihvatljiva solucija. Da. To kad se bude valjda zatvorilo, kad budu metnuli fasadu i to, onda ćemo ići. Tako je mene moj ujak zvao danas. Da. A mislio sam ga malo nazad. I ću, pa sad ću. Da. Šta reći za svaki? A ono iznenađenje. Pa čuj, da ti ja budem iskren, i ja sam iznenađen da ću ulazit u brak i da ću biti ponosan, dobro, ja sam ponosan i ovako, i da će to, da ćemo se ujediniti. Dobro, mi smo radnici na sad ujedinjeni, ali ono, da ti konačno imaš drugo prezime, GM. I tako. Ne znam, moramo dva Doricu. Da. Tako da ono. A kažem, drago mi je da će to... Ne, nema. U Izracima napisati. Tako da je. Sad da koja kaže na veri, mi se nešto da. Hala veri, odmah. Hala, sad se priče. Ja ću reći. Pa čuj. Došlo vrijeme da se ženim ja. Moja mala djevojčica najslađa. Okreni se prema mene, pogledaj me ti. E, pitao, hoćemo li negdje slaviti za vjenčanje? Ma ne, negdje pitao da kako ne, da to treba bolje organizirati kako smo mi zjebali ovaj krstitke. Pa krstitke su ispale tako zbog toga što moramo paziti samo kad predajemo,
da vidimo da opet ne bi nešto tako ispalo. Nekakav... Znaš šta, ljudi su ti neodgovorni. Ma sve sad mislim, zato što ja ne volim... Ja ne volim... A dobro, sad konkretno na Valeriju ne možeš... Ne. Ne, znam, ne. Nego ovi koji su bili pored nas i koji su nešto rekli, a mogli su, ja sam ne krijem Valeriju osobno. Valerija je radila na Rebru i to, i to je nemoguća misija, okej. Okay. Ali za ove koji su bili u mirovini i ovo sve je mogu. Znaš, ja ne volim kad neko negdje nešto veća, a on... Ja čak se sad razmišljam da ako i bude restoran, da ga odemo dogovoriti i svaki uzvanik da si plaća stolicu. Da se traži od restorana žiro račun i lijepo molit ću platiti si stolicu. I dogovoriti sa restoranom tako ka, ako ne dođe da im ne more vratiti novice. Znaš, i onda tako jedno, dva, tri puta i onda će se ljudi naučiti. Jer gled, ti kad nekome kažeš da ćeš doći na rođendan, na sprovod, na neko nešto, on tebe računa. Tako da, ne znam što. A ne, kužiš, budemo ovako, budemo onako i onda šta se desi? Desi se to da mi ostanemo pod jednog grepa. Da i svećenik jadan bio šokiran koliko su male krstitke bile. A da ti budem iskren, to je ono ko da smo mi popravili ljude s ulice. Joj, znate, molim vas, ajde dođite. Imam sina, suprugu, pa da bude neko, da se samo ono mislim. Znači. Mislim da je i Daniel malo ostao onako. Pa je, da. Je, ostao je hop. Pas. Da. Je, ostao je. Ja prišao da voljela da će baš to kapela biti. Da. Ono, jel to? Mislim da čak i pita. Jel to svi koji uzvanički koji su trebali doći? Da. Da možemo početi. Da. Pa i svećenik je to pitao. Da. Kažem, ono malo... Da. Sada ćemo do dva dađe do onog kartića gore, pa ćemo tamo ovaj napravit ćeš mehan, mali odmor. I onda ovdje dajde na trasu broj 2, to je bolje. Kako da kažem, ne znam. Ja kažem, ne znam da ljudi nemaju osjećaj kad neko nekome obećaju ili nazoveš. Kak je moj uvijek lijep, čuj to i to se desilo. To i ti tjedan dana prije znaš ko ti dolazi, ko ti ne dolazi. I onda, aha, on ne dolazi, njih je minus 3 ili 2, koliko bi ih došlo. I to je to. A ne ono, ne zadnji dan, ono, 8-9 sati prije samih krstitka, oni meni otkažu. No, ne znam, meni je to... Meni to jako pitalo. Sad sam rekao da... Sada bi trebali pozvati... Ne, sad ćemo zvati ljude koji su bili na krstitku. Da. Doru ćemo zvati, oni su gratis. Zato jer voleo bi da budu dio naše priče. Stara. Ante. Odmah bi trebali zvati. Da. Mislim da sam nju čak i pozvala, ona je rekla da... I tako, kako je to, to ne mogu ni kriviti. Čuj, ne znam. Ona se sad i oporavljala toga i posao ima i sve. Tako da,
ako i ne znam. Ali gledaš, ako imala takvu, takvu gangulu ko mi šta imamo u kući. Da, onda nije ni čudno. Jesmo mi tebi prošle godine nekakve sandale kupovali? Jesmo, ali mislim da su nešto sa... sa ovim... sa ovom sigurno nije bilo. Pa su počeli ispaliti ovo brzo. Van, van. Dobro, one koje si ti metala, ali da su oni njezini ispravni. Ne znam, moram vidjeti. Jer danas kad sam čistio, onda sam našu kutiju, i kad sam je otvorio, bila se sandala. A to su one moje stare sandale. Ja ne znam. A neke jesu. Jesu one moje stare sandale, a možemo vidjeti one. Ove su mislim normalne, one kad smo prošli godine kupovali. Ja sam vidjeti šta sa ulicima. Ja su se ulicima od slabosti odlijepili, onda ništa. Pa to se da malo kod Iveka. Kod Iveka se to daje riješiti. Tako da to nije nešto strašno. A brzo su bile gotove cipke. Cipe kod Iveka, te koje su pokazali. Čuj. Velika. Kilometraže s njima. Da. Da, malo izloge i ovoga. I ovdje, pođe se mnogo s njima. A, gledaj. Svakako, dobro, do petak gdje se ima još vremena, ali razmišljala sam o boji obleke. Ne možeš crno, mislim tamno plavo, pa malo ovo zamažete, ne možeš biti ko pjasac za vrijeme cijelog. Ako jelino obuđiš, nema smisla bijelog jer nije on nema ono što, koji je smisao od toga, nema. Ja, istina. Ovoga, ako obučiš nešto šampanj boje, znači se boje šampanjica, opet ne znam šta bi, kakvu bi boju odjela kostima ili bilo čega, ili kajime ili šta. Ali uglavnom kupit ću ili kostim, kupit ćemo zapravo, ili kostim ili haljine. Makar isto ono što se, jene, po... Dakle, po običaju, da mladen vas ne bi smio vidjeti mladen bi prije. Joj, ja... Pa to ti tak... Ma da, zikr ću ja sad ići. Gle, situacija je takva kakva je. Ma nema, znam. Kužiš. Odnosno tu oblek, to što ću imat, ali dobro, pa je. Sad više manje. Ma ne znam, od kuj je to i došlo. Ma bez veri, znam. A šta ne
recimo da mlada, recimo mlada nema novaca za kupiti dom. Odići i moraju i sutra kupiti. Ma ne, to svi sad su radili tolke drangule, tim svatbama. To rade tolke drangule s tim svatbama, ma okej, okay, štima. Sve to meni štima, ali nešto... Pa ne, to ti je kao tradicija, ma. Kao ono, mislim. Ja kažem, ja znam da su fotografije, ajmo penzići, malo makac, makac, penzići. Malo rodila. Ma, ne. Ovaj... kak se zove? Fotografi su... Prije se znalo da je fotograf doladio doma slikat mladu i to sve i napravi, ne, sad fotografi imaju tako bezobraznu stvar da ono vukute po gradu, pa po fontanama, pa ispred katedrale, pa ne znam... Pa dobro, okej, okay, ali ono, kad to gledaš, pa po fontanama, ja sam bio jedne godine sa frendicom iz srednjaka, kad smo imali 5-6 godina mature, pa je mlada hodala po fontani kako šprica ovo, ono, pa sim, pa tam, pa mlade na covo, pa mlade na cono, pa ne znam šta, dobro da ju nije skinio do gola, ono. Mislim, daj, odi, i... Nekaj bi mladim si radit. Ma da, pa kao. Čekaj. Da vas pustimo da pođe. Kužiš? Pa to, pa ono. I šta onda, to on Topić koja i slika ovo, ono i šta tim slika. Isto ko za vjenčanice, pa vjenčanica ovako. Pa ova, pa ona, pa. Pa uzmiš bilo koju. Znam da je lijepo da vidiš mladu vjenčanici i to sve. Vidim, ali uzmi one... vjenčanice da ono da te srčani udaš, to mislim dok je vidiš. Da. Pa zna se što je vjenčanice? Vjenčanica ima rukave, lijepo mu zatvoreno ovako. Ma. A kaj, svi se pokazuješ sve što je ono. Pa dođi, evo svećenče, izvolite. Za vas. O, gledaj. Možda, možda, ovo sam sad, ovo je bio sada. Ono, izvolite, svećeni. Tvoj komentar je bio, možda bio vaše mjesto, ali ono, ne može, pa znaš šta. Danas je akcija, 30. Danas šutri. Danas je akcija 30%. Odobravamo i 20 tak je kešalova u igru. Ne, ne, šuti. Ono. Ne, i 50 tak je kešalova. E, da. A gratis je da je 3 puta stisnuta. Ja, da. Ovo je bilo komentar na neopas, ali ja znam što ću raditi. Ma ja ću tebe obući ono i sa ko, i lijepa si mi u tome, da ću ti frizuru da napraviš ko za pesti. Evo ovako kao što su danas, i gotovo. Kao što su napravili. Metni ću ti gore dve antene, jedno od Tekoma, drugu od A1 da imam bolji prijem i snimat ću live. I metnut ću ti gore na glavu, pokućni. I kabel u stražnicu. Da, šurci. Da. I s mojim mobitelom ćemo snimat za kanal 8, a sa drugi ćemo snimat live. Ha, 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 ha. Da. Jako si duhovit, sad si još malo pezir. Da. Pa plaćam internet, plaćam, bogati. Znači, kod god idem, ja mogu internet podjeti. Ne,
E pa. Sad plakat. Ma, dobro, da. Tako, dobro. To je tako, okej, Bože moj. Ne mreš i drugačije. Stisni ga, stisni gas. Da, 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 da. Ramba, ramba, ramba. A ne baš. Ja, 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 ja. Jestem, jestem na Brytancu. Jest, jest. A ćemo mi to riješit. Ovaj zavoj i teraj. No ljube, di si? Ne vidim te u špigu. Pa nemam to što. Me dobro priskače, poslanim to. A ne ide, dva je, 100%. 3.48. Ja sam mislila zelo... Pa rekao sam ti, dva. To računam, znaš zašto. Za zvuk jela. Dobro. To je tako, taj rizol je tako zblesano napravljen. Da ti moraš praktički kolica imati preko sebe, da ti djete ne pada. Tak nešto. Eto ljudi, sad će biti mala stanka. Joj, eto vidiš kako kaže da mi od doma ne mremo doći za Brtana do gole. Ko to nama? Dobro, kada mislim došto rano. Pa jeste, da. Pa dobro, lijep je dan. Sad ćemo vidjeti povratak. Ako bude, ne bude sunca i vidiš ovak pak. DHL. Je, je, je. Ajde, gospođo, dajte svjetla malo u život. K'o da umireš. Aj, ko svetar. Volim te ljude, samo ja, ja, ja. I niko ne postoji, samo ja. To je valjda već neka zaražena vrsta ljudi što ide. Ja stojim na suncu, ona se ogleda. Ćemo vidjeti, ima tu negdje da se pada, malo da se stane. Bojim se da ne. Ima, će pričati sad.
Ima tamo, da. Ja sam tu makla. Je. Bok. Man, ta neki kao friend. Tako. Eto, gleda tu. Sad ćemo napraviti stanku. Tamo ti lupa baš hladno. Ma da. Tamo će stati. Ti si buden. Eto, ljudaki, prvi dio je gotov, pa ćemo vidjeti za drugi. Lijep pozdrav!